Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka zahteva da se Gordana Čomić smeni sa mesta ministra za društveni dijalog, ljudska i manjinska prava. Smatramo da neko ko propagira nešto što je u suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije ne sme da bude deo izvršne vlasti u Republici Srbiji. Podsjetiću vas da smo juče videli izjave Gordane Čomić, koja uprkos tome što se jedan veliki deo vladajuće koalicije izjasnio da neće prihvatiti zakon o istopolnim zajednicama i da neće glasati za njegovo donošenje, mi smo videli da Gordana Čomić od tih najava ne odustaje. Gordana Čomić je neko ko u Srbiji nema apsolutno nikakav legitimitet, budući da je bila deo predizborne koalicije koje je činilo 11 stranaka i pokreta, a koja je osvojila 0,9% glasova na izborima. I onda smo videli jedan svetski fenomen, da u Srbiji osim van parlamentarne opozicije imamo i van parlamentarnu vlast. Imamo u ministarstvu Gordane Čomić kadrove Lige socijaldemokrata Vojvodine, kadrove nekakve stranke Moderne Srbije, i još mnogo drugih stranaka koje su na izborima, njih 11 osvojili 0,9% glasova. Smatramo da ni jedan član vlade Republike Srbije ne sme da propagira bilo šta što je u suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije i da to ne sme da se u Srbiji trpi. Takođe, obavestit ću vas da Srpska radikalna stranka nastavlja akciju prikupljanja peticije protiv donošenja zakona o istopolnim zajednicama, koju je do sada već potpisalo više desetina hiljada građana Srbije. I to je jedan od pokazatelja šta srpski narod misli o jednoj takvoj inicijativi. Mi smatramo da nema mesta u našem sistemu, u našoj zemlji, za donošenje jednog takvog zakona, koji ne samo što je protivustavan, već je u suprotnosti sa društvenim stavovima većine građana Srbije. I da vlada Republike Srbije treba u što hitnijem roku da uputi predlog za razrešenje Gordane Čomić sa mesta ministra. Jer to je apsolutno neprihvatljivo da imamo nekog u vladi ko propagira antiustavne predloge, antiustavnu politiku. Zaista nije jasno kako tako nešto može da se u Srbiji trpi. Podsjetit ću vas da je Gordana Čomić neko ko je u svojoj političkoj karijeri poznat po netoleranciji, poznat po totalitarnom pristupu na svim onim pozicijama na kojima se nalazila, da je to osoba koja je koordinirala izbacivanjem poslanika Demokratske stranke Srbije, oduzimanjem njihovih mandata, koja je zapamćena kao neko ko, dok je vodila glavnu reč u Skupštini Srbije, je najviše kazni uputila narodnim poslanicima, najviše poslanicima Srpske radikalne stranke, da je suspendovala iz rada Narodne skupštine celu poslaničku grupu Srpske radikalne stranke i da je neko ko ne trpi drugačije mišljenje. Takođe, osoba koja se izuzetno licemerno ponaša i nemoralno, budući da je danas deo vlade koju je sastavio Aleksandar Vučić, za koga je u prošlosti govorila da je u pitanju nacista i funkcionere Srpske radikalne stranke, a Aleksandar Vučić je bio jedan od njih, nazivala nacistima. Smatramo da jedna takva osoba ne zaslužuje da bude na bilo kakvoj funkciji u Republici Srbiji. Izvolite, ukoliko ne, hvala vam. Evropska unija, odnosno zapadne sile, kada žele da izvrše pritiske na Srbiju, ne idu s direktnim pritiscima od strane tih zemalja, već koriste neke marionete, režime koje podržavaju, odnosno koji su po njihovom kontrolom u regionu, kao što je to, na primjer, slučaj u Crnoj Gori sa nedavnom rezolucijom o Srebrenici, ili što je slučaj sa
izjavama koje nam dolaze iz Sarajeva i Zagreba ili slično. I što ja zaista u to verujem. Dakle, to je nešto što će nas svakako očekivati ukoliko bude pozicija Srbije čvrsta po pitanju Kosova. Moramo da na to budemo spremni. Ali ja sam istakao ono što je po mom mišljenju jedno važno pitanje, a usko je povezano sa pitanjem očuvanja Kosova i Metohije. A to je pitanje evropskog puta Srbije, odnosno evropskih integracija. Dok god je Srbija na putu evropskih integracija, moraće da ispunjava razne ponižavajuće uslove, a naravno jedan od tih uslova je priznanje nezavisnosti Kosova, odnosno kosovske secesije i priznanje šiptarske terorističke države i priznanje okupacije srpske teritorije. To je nešto što se više ni ne krije, dakle nije to nešto što se priča po kuloarima. To je nešto što su izjave visokih evropskih zvaničnika. I sve dok mi budemo na evropskom putu, to je nešto što nas čeka. I šta je odgovor? Po našem mišljenju, samo da kažem. Da, okay. Po našem mišljenju, važno je da mi preispitamo politiku prema Evropskoj uniji. I mi danas zaista smatramo, Srpska radikalna stranka smatra, da proces evropskih integracija nije u našem nacionalnom interesu. Da mi treba da tražimo, iako je nešto što je loše trenutno za Srbiju, što je sama tražila da se pregovori prebaci iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, mi treba da insistiramo na tome da se pregovara u Savetu bezbednosti. Zašto bi to bilo jednom odlučeno za sve vremena? Zašto ta odluka ne može da bude dovedena u pitanje? Daleko ravnopravnije, to sam istakao i na sastanku, daleko ravnopravnije bi bilo da se o Kosovu i Metohiji razgovara u Savetu bezbednosti, gde postoji balans između velikih sila koje podržavaju kosovsku nezavisnost, koji su sponzori kosovske nezavisnosti, pod čijim su i bombama šiptari i okupirali našu teritoriju, i onih koji priznaju teritorijalni integritet Srbije i nisu spremni da priznaju nezavisnost Kosova i neće to nikada podržati, kao što su Ruska Federacija i Narodna Republika Kina. I mi danas to smatramo. I ono što smo upozorili jeste da mi treba da imamo jasan plan i strategiju šta želimo da izvučemo iz tih pregovora. Jer ukoliko naša politička pozicija u pregovorima sa kosovskim Albancima bude daj šta daš, mi na taj način nećemo moći da sačuvamo teritorijalni integritet Srbije. A što se tiče kompromisa, ja sam rekao da ja ne znam šta znači kompromis. Ja ne znam šta znači normalizacija odnosa, pošto taj termin nigde ne postoji. Verovatno bi po nekima iz inostranstva ili po kosovskim Albancima normalizacija bila da se apsolutno poštuje ustav takozvanog Kosova, a da je ustav Srbije nešto što može da se gazi i da je rezolucija 1244 nešto što ne treba da važi, da međunarodno pravo ne postoji. To je ono što je naše mišljenje. Mi ne znamo zaista šta kad neko nam kaže iz Evrope šta je kompromis ili šta je normalizacija, mi ne znamo šta to znači. Mi smatramo da ne možemo da ispunimo ono što želimo na tom putu ukoliko se mi uzdamo u Evropsku uniju. To je glavno pitanje.